Čekaj. Znači, stavim glowstone i papir? Ili, ne. Redstone i papir. I onda dodam farbu i stavim to na raketu. I... neće. A, mani se ti ovoga, imam ja bolje rešenje za ovo. Dobrodošli u još jednu epizodu Unipacka. Ne mogu da smislim bolje ime kao Datapack Univerzitet, pa sam to spojio u Unipack, da bude malo kraće ime, pošto Datapack Univerzitet, to bi zauzelo ceo naslov videa. Tako ću preimenovati prethodno dva videa u to i napravit ću playlistu sa svim, sa sve tri epizode za sad, ili četiri, ne, tri epizode. I opet će biti u opisu videa link da se skine dosadašnji datapack, znači sa svim dosadašnjim epizodama u jednom datapacku i sa svim komandama, odnosno funkcijama u njemu. E, u ovoj epizodi sam napravio opet nešto ste vi predložili, a to je šta ako svi mobovi u svetu počnu da stvaraju vatromet? Kako bi to izgledalo? Razmišljao sam na par načina kako ovo da napravim, zapravo nije toliko očigledno i jednostavno na prvi pogled, zato što neću da svi mobovi stvaraju isti vatromet, pošto to onda ne bi bilo cool, jel tako? Onda bi samo izgledalo jadno. Hoću da mobovi stvaraju nasumični vatromet, što nije više toliko jednostavno uraditi. Jedini način zašto je ovo bilo moguće uopšte, zapravo mislim ne bi bilo moguće uopšte bez ovoga, a to je da su u 1.14 dodali da možete da selektujete random mobove, da možete nasumično da selektujete neki broj mobova u svetu ili entitije, čega već, sa random selektorima. Pokazat ću kasnije u komandama, ali kako ovo radi? Znači, ubacite datapack u datapacks folder u vašem svetu koje moćete ovo da isprobate, stavite noć, ja ću staviti ponoć da bude još lepše, i sačekate polako da mobovi počnu da se stvaraju, što bi trebalo da bude za koji moment, ali ja ih ne vidim. Zašto se ne stvaraju? Ne znam, sad će početi, nadam se. Uglavnom, ja ću da dođem kod komandnog bloka, stavite repetitivni komandni blok kojem ne treba redstone i stavite komandu function sspack, znači rekao sam da ću preimenovati svoj datapack u sspack, dve tačke fireworks, znači to je komanda koja upravlja vatrometima iz mog datapacka. Kliknete done i show može da krene. Čujete već da pucaju vatrometi na sve strane. Ono što se dešava je Minecraft u suštini bira nasumična dva moba u vašem svetu. Nije bitno da li su čudovište ili su neutralni mob i kod njih će da samonuje neki vatromet. Taj vatromet će da bude potpuno nasumičan, znači može da bude različitih visina, može da bude različitih boja, različitih oblika. Može čak i creeper glava da se stvori, evo ovdje je bila sa crvene boje, ne znam jeste stigli da vidite. Čak i fantomi će stvarati vatromet. To bi zapravo bio dobar naslov za video, fantomi koji stvaraju vatromet. Samo da uspijem da ga ugrabim. Da, uhvatio sam par slika. I vidite sad kako se sve više i više mobova stvara, postaje sve zabavnije i zabavnije. Neki vatrometi će imati onaj sparkle efekat, neki vatrometi će imati trail efekat, evo creeperova glava ponovo. Potrefilo se da opet crvene boje, ali ne mora da bude uvek crvene boje, možda bude bilo koje druge boje. Mislim da sam trenutno stavio 4 ili, ne, 5 boja, 5 boja ukupno može da bude. Mogu da stavim još, ali ono, dovoljno je ovih par glavnih boja da se vidi i to je to. Pokazat ću vam kasnije kako možete dodati još boja u datapack. E sad, što imate više mobova, na šarenije načine će da se stvara vatromet, ali uvek se stvara ista količina vatrometa, tako da nije bitno koliko mobova imate, neće ništa više lagovati. Evo zvezdica se sad stvorila ovdje. Vidite, na primjer, ovdje imamo tri moba na istom mestu, znači ovog nevidljivog tradera i njegove dve lame, što znači da će tu veća količina vatrometa da se stvori. Vidite, i kao što, mislim, možete vidjeti da se tu češće stvara vatromet nego bilo gdje drugdje, pošto tu ima tri moba koja mogu nasumično se izaberu da stvore raketicu. Eto, izgleda jako cool, ovo ću da iskoristim kad budem proslavljao na streamu Novu godinu ili Božić, pošto je jako fun.
Ima da se, mogu da dodam još par nekih particle efekata, ali počne Minecraft malo se tripuje, zato što postoji granica koliko partikala, koliko čestica Minecraft može da renderuje pre nego što počne da ih sklanja. I onda ne izgleda baš lepo. Također mogu stavim dan. Lepo se vide i po danu. Evo ga. Samo što po danu mobovi neće stvarati, disponovat će se vrlo brzo. Ali vidite da puca na sve strane i dalje dok se ne disponuju. Ono što možete da uradite da vi ručno uzmete i stvorite gomilu, recimo, kokošaka ili nečega. Bilo koji mob će stvarati vatromet. Tako da evo, ja ću samo stvorim gomilu kokošaka ovdje i onda će većina vatrometa da se stvara ovdje pored mene. Znači vidite, poprilično je nasumičan. Ide na razne visine, raznih boja, oblika, svega, tih efekata dodatnih. Mislim, koliko toliko, pokušao sam da izgleda prirodno. I ono, manje više izgleda. Kažem, mogao sam da otiš koju boju, ali ne, i ovo je dobro. Eto, datapack za ovo, odnosno funkcija za ovo je poprilično jednostavna, samo je malo velika. Dugačka je. Znači, sad ću vam pokazati kako izgleda i onda ću malo da objasnim šta sve komande rade. Evo ga, znači ovo je funkcija za stvaranje vatrometa. Uglavnom, šta radi? Vrlo jednostavno. Prvo, poziva vatromet kod dva moba, dva entitija u svetu. Znači, stvorit će kod bilo čega što nije item, nije experience orb, nije već stvorena raketa i nije player. Da se ne bi u playeru stvarao vatromet i izazivao probleme. Znači, bilo koji entity koji nisu ti tipovi, do dva entitija po tiku, naravno random ih izabere i onda summonuje Firework Rocket koji ima lifetime od 20. To znači koliko tikova će raketa da leti. U suštini ovo je 1 sekunda, 20 game tikova, 1 sekunda. E sad, kao što vidite, ovdje nema nikakvih efekata. Ovo je najobičnija firework raketa bez ičega dodatnog. Sad ignorišite ove tri komande, pošto su zakomentarisane, to je za neke dodatne stvari. Onda imamo četiri komande koje dodaju život toj raketi. Znači, produžavaju koliko će dugo da leti. Uglavnom, bira se jedna raketa na nasumičan redosled i samo ju se postavlja lifetime na 20. Onda se isto to radi na nasumičnu raketu za 25, za 30 i za 35. Moguće je da će sve ove četiri komande da se urade na istoj raketi, ako samo jedna raketa postoji u svetu, ali ako ih postoji više, najverovatnije će se izabrati različite. Onda se isto to radi samo za kretanje u stranu. Znači, izabere se jedna raketa i postavio joj se kretanje u stranu na pozitivan x, na negativan x, na pozitivan set, na negativan set. Naravno, to su sve pojedinačne, nasumično izabrane rakete. Onda na isti taj fazon se postavlja tip eksplozije. Znači, da li će biti mala eksplozija, velika eksplozija, da li će biti onaj kao burst, ili kako se to već zove, ili zvezda, ili creeper head. Znači, to su ovih pet komandi ovdje. Na isti način funkcionišu, samo što tag izgleda malo komplikovanije. Onda, opet na isti fazon se nekoj raketi, i dalje mislim da radimo za jednu raketu po tiku, nasumično izabranu, palio je se flicker efekat i onda se jednoj raketi nasumično gasi flicker efekat, pošto kad bi ju samo palili, onda bi manje više sve rakete imale flicker efekat. Pošto bi za vreme letenja rakete bar jednom stigla ova komanda da selektuje raketu i upalila, a ništa ga ne bi ugasilo. Isto tako, nasumično palimo i gasimo trail efekat, to je ono kad imate onako, širi se raketa, širi se eksplozija sa tragovima. Ne znam kako da objasnim. I onda opet na isti fazon, znači kažem, bukvalno jedan fazon koristim u cijeloj funkciji, na isti fazon stavljamo obične boje i fade boje. To znači boje koje će biti eksplozija i boje koje će da se gasi eksplozija. To su dve različite boje. Znači, opet biramo nasumične tri rakete ovog puta, zato što hoću da svaka raketa ima boju, neku od ovih, i onda za sve te tri rakete koje smo nasumično izabrali stavit ćemo boju na, sad ne znam koja je boja po ovom kodu, ali mislim da sam stavio plavu, belu, žutu i zelenu, valjda, pošto je crvena po defaultu, tako da ako ne promenite boju rakete bit će crvena i to je onda peta boja, u suštini ima pet boja
I isto tako ćemo da stavljamo za fade boje na nasumične tri rakete. I to je to. To je cela funkcija. OpenGL ne voli kad tab outujem iz Minecrafta, izbacujem i ove greške. Ali izgleda da radi bez problema. Eto ljudi, znači tako radi ovaj, kako se zove, firework funkcija iz SSPK-a. Poprilično je zabavno da se ovako igrate s njom, da stvarate mobove, da oni stvaraju vatromet. Ovo možete probati u svojim survival svetovima, neće ubiti ništa, neće pokvariti ništa. Potpuno je bezbedno, osim što naravno nemojte da stojite u eksploziji vatrometa. Nemojte da stanete iznad nekog moba i da čekate da eksplodira raketa, pošto će vas to povrediti. Neće vas ubiti odmah, ali mislim da skide jedno ili dva srca. Eto ljudi, nadam se da vam se sviđa. Stavite u komentare šta imate kao predlog za sljedeću epizodu ovog serijala koji iz nekog razloga zovem Unipack. Recite kako vam se ime sviđa. I dalje prihvatam predloge za imena, tako da ako imate neki bolji predlog samo napišite. To bi bilo sve za ovaj video. Kao bi čas, želim lep dan i vidimo se sljedeći put.